Dobrodošli na kanal Idealni recepti za sve. Danas mi je bila želja da napravim pancerote, one koje sam jela sa bakom kada sam bila mala. Pa sam odlučila da i vama prikažem kako ih je ona meni pravila. U posudu ćemo staviti 40 g svežeg kvasca ili ako ne želite koristiti sveži, uzmite suvi, to je 7 g. 220 ml mlakog mleka i jedna supena kašika kristal šećera. Malo samo izmešati sa kašičicom, pa dodati 1 do 2 kašičice brašna. Sa žicom ćemo dobro da razbijemo grudice brašna i ostavljamo da se kvasac aktivira. Kada se kvasac aktivira, dodajemo 40 ml ulja i 180 ml mlake vode. Malo samo sjediniti sa varečom, pa krećemo da dodajemo brašno. Brašno ćemo prosejavati svaki put kada ga budemo dodavali. Prvo dodajemo jedan manji deo, oko 100 do 200 g brašna, prosejati ga u posudu. Pa ćemo što je bolje i što je više u mogućnosti sa varečom da razbijemo ove prve grudice od brašna. Sada dodajemo drugi deo. I jednu kafenu kašičicu soli. Sada je došlo ono vreme gdje ćemo mi da vežbamo naše mišiće i da umesimo testo sa varljačom. Odrezati testo od dna posude ka gore, tako da nam se stvori onaj jako lep efekat šupljikavosti i da testo bude mekano kao duša. Kada testo dobije onu glatku strukturu, dodajemo ostatak brašna. Gledajte da ostavite 2 do 3 supene kašike jer će vam trebati kasnije kada se bude testo mesilo na radnoj površini. Sada nastavljamo mešanje sa rukom. Umesiti testo koje je glatko, bez grudvica i meko. Kada testo budete stavljali da završavate na radnoj površini, pokupite sve iz posude i posuda ide na pranje, jer testo odmara na radnoj površini. U pravo vreme je svetlo odlučilo da bojkotuje, ali nije to nikakav problem. Sada kada smo umesili testo glatko i oblikovali u loptu, uzimamo malo ulja na ruke i pouljit ćemo radnu površinu i testo. Možete da ga prekrijete sa krpom, ali računajte da krpa odmah nakon toga ide na pranje. Prekrijte testo sa prijemoćom folijom ako ne želite sa krpom, ali nemojte ga ušuškavati jer mu smanjujete tako prostor za podizanje, već ga samo prekrijte. Nakon 25 minuta odmaranja, vreme je da razvlačimo testo. Površnit ćemo radnu površinu sa onih 2-3 supene kašike brašna koje smo ostavili sa strane. Testo ne premešujemo, već ćemo prvo ovako malo sa prstima da ga pritisnemo i sa oklagijom razvlačimo, pa sve dok to testo dozvoljava. Ali gledajte da ne bude pretanko kao list za pitu, već otprilike da bude oko možda 2 mm. Ako ostavite da vam testo bude predebelo, pancerote će vam biti prevelike. Da bude otprilike ove debljine.
I pristiže gospodin kuće da vadi pancerote. Ja sam izabrala jednu činiju iz koje volim da jedem supu. Ona je promera 16 cm, a vi možete da izaberete i nešto veće ako želite, a možete da pravite one male, simpatične pancerote. Oblik je zaista na vama. Ako vam se lepi testo i ako je ovako kao što je nama prva izašla malo teže, samo modlu koju ste izabrali stavite u brašno i bit će mnogo lakše. Ja sam na kraju odlučila da istanjim još malo sa oklagijom, da dobijem veličinu koju želim. I punila sam je sa pizza nadevom, a drugu turu sam punila sa eurokremom. Pa time mogu odmah da vam kažem da je ovo testo idealno za slatke i slane pancerote. A i za prazne, što da ne. Kada napunite svoje pancerote, ovako kao ja, preklopite na pola i sa viljuškom jako dobro pritisnite krajeve da se one ne bi otvorile tokom pečenja. Ovako kada ih pritisnete i pripremite, ostavljate ih da odmaraju na sobnoj temperaturi 10 do 15 minuta. Nemojte ih peći odmah kada ih napunite, već sačekajte tih 10 minuta, za to vreme možete da posklanjate i da pripremite ulje u koje će se one peći. Kada su se pancerote lepo odmorile i ulje se zagrejalo, vreme je za pečenje. Pecite pancerote na umerenoj temperaturi. Nemojte da preterujete jer time što je temperatura jača ne znači da će se one dobro ispeći, već će samo zagoreti. Ovo testo je ipak malo delikatnije. Nemojte ni da žurite, radite ovo sa ljubavlju kao i sve što kuvate. Pripremite jedan tanjir ili posudu u kojoj ćete ređati pancerote i stavite ubrus da bi ona upila višak ulja, ali mogu vam reći da ove pancerote zaista ne upijaju toliko ulja, tako da bez brige, ove pancerote zaista nisu masne. Peći sve dok ne dobiju boju, znači to će biti negde oko 2 do 3 minuta na umerenoj temperaturi. I ono što je jako važno, umalo da zaboravim da vam kažem, jeste da redovno prodrmajte tiganj ili šerpu u koji pečete. To će im pomoći da se one lepo ravnomerno ispeku, da ne stoje u jednom mestu. I, kao i uvek na kraju, degustacija. Koju? Koju izabereš? Znači se jel? Krenut ćemo od sredine. Od najveće, jel? Pa nego kako. Vidite ovo kako se topi ovaj sir. I još je toplo. A ne samo što je mekano, vidim. Čak i ovi krajevi su mekani. I to bi bilo to za ovaj video. Nadam se da vam se dopao ovaj video i nadam se da ćete probati ove pancerote. Meni su zaista nedostali oni mlađi dani i vreme koje sam provela sa bakom i dekom. Ako ste uživali, ostavite mi jedan like, podelite ovaj video sa vašim prijateljima, porodicom, komšijama, sa kim god želite. Ja vam toplo preporučujem da napravite ovo za doručak, a i naravno za vašu decu, ima da uživate. Ako vam se dopao, a i ako vam se nije dopao video, to sve možete da mi kažete komentarima ili ako želite da pričate sa mnom ili imate neki recept koji želite da isprobam ili da snimim na kanalu, slobodno mi pošaljite vaš recept na mom Instagram nalogu. Link do tog naloga ćete pronaći u deskripciji. A i sve informacije koje treba da znate, pisani recept i još koji link, a i još koja rečenica za vas, sve možete da provjerite u deskripciji. To bi bilo to. Vidimo se u sljedećem videu. Ja vam želim divan i uspešan dan. Doviđenja!